Meštani Nove Pazove i Golubinaca imali su priliku da se reše starog kabastog otpada koji su izneli ispred svojih kuće kako bi radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća pomenuti otklonili, a koliko je ova akcija važna za građane i šta se najčešće iznosilo na ulicu. Neke dve, tri kante stare. Koliko znači ovo odnos? Znači dosta, da. Jer gde bi ga bacali, da. Bitno je da se reši to, svakako da svaka kuća ima tako otpada koje ne mogu da se reše, pa ljudi bacaju svugde. Taj otpad koristimo za radionicu tamo gde radimo, za grejanje. A to dobra akcija što je uradila komunalno. Javno komunalno preduzeće Čistoća izašla na teren sa 9 vozila i preko 40 radnika. Akcija sakupljanja kabastog otpada se nastavlja i sledeću subotu u Staroj Pazovi, Vojki i Krnješevcima, a 19. maja će akcija biti sprovedena na teritoriji Podunavlja. Imamo enormne količine kabastog smeća ili otpada i to je, da kažemo, čak za nas vrlo pozitivno, ali to smeće ćemo mi odneti, neće završiti ni pored puta, ni u kanalima, ni u Dunavu, tako da hvala i građanima što su odazvali u ovoj akciji i izneli to sve kabasto smeće. Redovna prolećna akcija sakupljanja kabastog otpada koju sprovodi pomenuto komunalno preduzeće je besplatna za sve građane na teritoriji Staropazovačke opštine. Jedna je od dve redovne koja se sprovodi svake godine. Sledeća akcija je zakazana za jesen.